Live smo, ali ja pre svega moram da snimim ove duhove ovde što su došli. Tako. Jesi fotkao da si snimio? Stimio sam. Posle mogu da lupim print screen. Još 5 minuta, ne, časkanje u kafani, molim vas. Nećemo dugo. Hvala. Da, pa to vi kipici kad tržite tribine, radite što hoćete. Sad se kaže kipste li bumer? Mislim je bumer. Dobro večer, dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komačić. Ja se zovem Pavle Knežević, ovo je Lurd. Večeras, naša već tradicionalna tribina, ali uživo posle 3 godine, pune 3 godine, Veseli četvrtak ulazi, sa nama je Blagoje Grbić Veselu četvrtka. I Lazo Veselu četvrtku. Dušan Mladenović, zvani Dušman. Dušman je dobrodošao u svoju kuću, tako da kažem. Krenut ću da vas bijem tamo, mislim, ne znam šta drugo da kažem. Ne, sledeći put pravi podcast bez publike. Da, i da gađe. Ne, naravno, pošto je ovo tribina, slobodno dobacite, pitajte, uključite se, ovde u publiku uvek učestvuje, ali nemojte da se zabavljate. To nikako, to je strogo zabranjeno. Nismo se za to okupili. Dobro, da sad ne dužim, prošli put kad smo držali ovde i ti i publika su rekli da sam najneprofesionalniji moderator u istoriji moderacije. Da. Zbog toga me klub kaznio oduzimanjem svih plata. I uvođenje pandemije. I da, i uvođenje pandemije. Pa da ne ponovim istu grešku, da tebi odmah dam reč. Sva što si nam lepo doneo... Većina je za Đoleta. Da, sva što si nam lepo doneo. Svašta lepih stvari, bili ste dosta aktivni, izašao je Dylan Dog, ključni. U stvari, šta je vama najvažnije da ne priđem Dylan Doga, da ne budem prisutan toliko? Hejteri Dylana Doga bi rekao da Dylan Dog izlazi svake nedelje i onako. Tako da, ali ne ovakav Dylan Dog. Dobro večer svima, hvala Pavle na pozivu, srećna slava svima koji slave Svetog Arhangela Mihajla, malo da krenemo sa hrišćanstvom. Hrišćanstvo se ne praktikuje, klub nema nekako pozivu, ali dobro, srećna slava. Ništa, vidimo se. Doviđenje. Pa meni je to deal break. Što si postao religijom? Pa ništa, izvinjam se, ne moram. To ide jedno lično, drugo. Lično pitanje, nastavljam. Posle eto 3 godine ponovo uživo, pred ne tako brojnom publikom, ali hvala vam što ste došli u svakom slučaju. Kakva nam je bila posjećenost ovih tribina tokom pandemijskih godina? Koliko nas je ljudi gledalo? 5, 10? Ne, ukupno posle više stotina gledanja. Najgledanije su stripovske, a najgledanije su... Da, to je jedan čovjek koji kliče refresh. To sam ja gledam tvoje police. Da, da. Najposjećenije i najgledanije su tribine stripovske, najgledanije su vaše, naravno. A istina od pandemije, i mnogo manje ljudi dolazi, mnogo ljudi više gleda online i počeli smo da streamujemo i posle okačimo na YouTube. No, to mi ćemo drugi put. Ajmo veselo četvrtko i vašim izdanjima. Da, teško mi je jako da budem ozbiljan sad pred ovom ekipom. Nisam navikao, dekaru ne mogu da pogledam u oči da se ne nasmejem prosto. Ali daću sve od sebe. Vibe srednje škola. Osnovna škola. Pa to mislim. Dobro, lepo. Dekar i ja smo tu negde na to nivo. A kad sam zadnji put dolazio u Lazar Komačić, svi su bili na tom nivou, ne znam šta se desilo, odrasli ste među vremenom. Nije, bili su ovi, posljednji put kad si bili su ovi vaši stripađi koji su onako gledali i dobacivali. Besno. Besno, da, kao što stripađi rade, ali mislim... Sad to rade samo preko YouTube. Da, i kliču dislike. Dislike, da. Pa dobro, bio je jedan zanimljiv komentar, gostovao sam isto u nekom podcastu i onda je prvi komentar ispod bio, jao, kad vidim ovog Mladenovića, 3 dana nemam sreće. Tako da nadam se što je čovjek dostavi komentar. Tri dana je dosta dobro, mi nemamo po 7 godina, ali dobro, dajmo stripove. Pa ništa, to, znači, tradicionalna tribina, gde smo bili i šta smo radili zadnjih godinu dana. Veseli četvrtak se primakao svom 15. rođendanu koji ćemo obeležiti u februaru iduće godine. Kako? Šta se sprema? Jednu veliku žurku smo mislili da napravimo. Dobro, od izdanja? Ne, samo žurku. Zašto bi dao? Da pozovemo sve čitaoce da dođu na jednu žurku, recimo u Beogradsku arenu. I da nastupaju domaći autori stripova koji znaju da sviraju i pevaju. Ja mislim da ne govoriš istinu sada. A vidjet ćemo 7. februara. Aha, dobro. Da, ko još? Osim Kjerca. Leo iz Goblina, Marcello isto nešto zna da radi, tako da, eto to je to. A Marcello je crta stripove?
Pa piše predgovore i uređuje, tako da. A i crta, zapravo zna i da crta, tako da. Tako da može da se nakupi. Ovo je Zagreb. Ovo je Zagreb, nastavnica. Ja, opet se nisam spremio za tebe. Nisam se spremio, sad sam uzao ove beleške. I to sam ti poslao poruku danas o ovom izdanju. Baš. Koje sam spremio, ovaj, kako se zove beleške, vidim da ih nisam ponao. Tako da ovaj, nastavio se moj profesionalac, ili jeste? Podsjeća? To je, kao prvo ne podsjeća uopšte, to je Ivica Stevanović. Aha, dobro. On je podsjeća oči i obrove, ako vidiš. Nema veze. Ili nisi video Ivicin crtež u životu ili Zografov crtež nisi video u životu. Moguće. Ne liči ni malo. Sad ja se nadam da gledalci neće zameriti na ovo to više prisnom odnosu koji ti i ja imamo, ali valjda su navikli. Pošto svake godine nastupamo sa istim fazonima, nismo promenili. Ja jesam, možda bih, koliko sam bio promenio, 7 godina nesreće, pa tišina tamo, pa tući, to sve nove stvari, to nikad ranije nisam radio. A zato što nije bilo publike, ali bukvalno ni malo ne liči. Oči i obrve, pa isti oblik obrve. Dobro. Ne. Hvala je porasati dioptrije, moram da ti kažem. To je bilo to, hvala što ste došli. Mi smo izdali šta smo htjeli. Ne, znači, nastavljamo i dalje istim tempom kao što smo radili sve ovo prethodnih godina. Naša udarna edicija je naravno i dalje zlatna serija, najnoviji broj je 42. baš taj koji si sad uzeo da poređuješ sa Zografom i u njemu je prisutan Dampir po drugi put u zlatnoj seriji i poklapa se objavljivanje te epizode sa premijerom, sa svetskom premijerom filma Dampir, koji još uvijek nije stigao u naše bioskope i ne znamo da li će, ali smo mi obeležili u svakom slučaju početak Bonelli Cinematic Universe-a. I ono što je jako zanimljivo za to izdanje je da, pored standardne korice A, imamo i čak tri alternativne naslovne strane, znači B, C i D, koju je prvi put ilustrovao isti umetnik. Znači, tri naslovne strane koje je isti autor napisao, nije Zograf, hint. I eto, nastavljamo dalje. U zadnjih godinu dana, od kako se nismo videli, objavili smo čuveni, dugo čekani crossover Zagora i Teksa, epizoda Bandera, zatim smo objavili crossover Zagora i Zagora. Objasni. Pa, to je još u ranim danima Zagora, na početku serijala, Sergio Bonelli, odnosno Vido Nolita, se povukao, napisao prvu epizodu i povukao se sa mesta scenariste i onda je Galieno Ferri u tandemu sa Gianluigijem Bonellijem, ocem Sergio Bonellija, pisao taj niz od desetak epizoda koje su sledile i jedna od tih koje je Ferri pisao bilo je uvođenje Zagorovog dvojnika, kratka jedna epizoda, da bi onda nekih, čini mi se, 15 godina kasnije, ako ne čak i 20, odlučili Italijani da naprave nastavak te epizode koji je opet crtao. Čim poznate to sa dvojnikom? Pa zato što je to najopštije mjesto u svakom stripu. Kad je izašao to? Ne, baš Zagor. Da, pa ne, sad pričamo dve epizode. Aha, prva, tako je. Prva je izašla, znači, krajem sredinom 60-ih. U Italiji. Da. Pa dobro, kod nas je krajem 60-ih, zato sam rekao. A onda je 80-ih izašla druga epizoda, koja je na većem broju strane, crtao je Ferri, ali nije pisao on. I mi smo sad sabrali obe te epizode, objavili kao integral u zlatnoj seriji, gde smo opet imali tri alternativne naslovne strane, ali nije radio ih isti autor, nego tri različita. Kako prolazi kroz publike te različite? Stvar je tome što su, da podsjetim, dobro, svi hejtuju sve, sve te, ili sve uopšte na internetu, ali stvar je tome što su te alternativne naslovne strane, one se štampaju mnogo manje tiražu nego ova glavna korica, korica A koja ide u generalnu distribuciju na kioske. I štampaju se u tiražu od 500 primjeraka i idu samo u stripavnice, tako da rezultati prodaje su takvi da sve što se štampa u 500 primjeraka će kad tad da se proda u svakom slučaju. A uvijek postoji određeno jezgro čitalaca koje nije zadovoljno time što domaći autori rade na naslovnoj strani i misle da treba samo Italijani, a pritom ne čak ni svi Italijani, nego samo neki. Tako da, naravno, nama je ta edicija najuspešnija i svako je najtiražnija strip edicija na Balkanu koja postoji. I to sa domaćim naslovnim stranama nije samo što je to naš poduhvat i naša ideja, ali vrlo skromno mislimo da je to najbolje što smo mogli da uradimo. Sa
sa alternativna strana da, i sa generalno... Isključen si, uključen se, ponovno te pratim što pričaš pozato, da slažem se, apsolutno se slažem, to je, ovaj, to je standard. Kaži mi, da ne skačem se teme na temu, ali jebi ga. Ove, imali smo sajam knjiga, kako ste prošli na sajmu knjiga? Znači, bukvalno ništa ne znaš ovoj. Ništa ne znaš, što se prvo desilo? Kako se zovem i prezivam? Dušman. Nismo učestvovali na sajmu knjiga prvi put ove godine. Zašto, odkud to? Sljedeće ćeš me pitati, a kad će novi broj Mikijevog zadovnika? Kad će novi broj? Volio bi da znam. Veselić je dušak prvi put ove godine i učestvovao... Zato što smo doneli takvu odluku, procenili smo da nam se ne isplati da učestvujemo na sajmu knjiga i naravno sad kad se sajam okončao i kad se okončala naša akcija jesenja od 30% popusta tokom celog oktobra koje je važilo putem online naručivanja i u maloprodajnim objektima Trafika i putem našeg kluba čitalaca. Ispostavljao se, nego nije nezgodno, nego sad sam ponovio ovo 200.000 puta pa sam mislio da si možda čuo nekada. Pa, naopak, čim se povećava na penjenju. I, naopak, kad delimo sada iskustva sa drugim izdavačima koji su učestvovali, koji beleže pad u odnosu na prethodni sajam knjige koji se održao od 2019. godine, u stvari, da li beleže pad ili samo beleže povećanje troškova što je prouzrokovao manjom zaradom. Izvinjavam se, malo sam prehlađen pa mi glas igra. Nije zbog škakljive teme. Da, nikad nisi zdrav. To je vjerojatno zbog tih steroida koji uzimaš, ali dobro, nema veze. To ima da potre malo steroida, izvinjavam se. Ajde. Isključilo zbog suvog grla. Procenjuje se da smo ispravno postupili, jer mnogim izdavačima se nije isplatilo učestvovanje na sajmu ove godine, ali u smislu ekonomski, ali se svakako isplatilo možda sa neke druge strane, tipa promocije, kontakta sa publikom, neki izdavači koji tokom godine nemaju direktan kontakt sa čitaocima i nemaju toliko razvijenu distributorsku mrežu kao što mi imamo. Načeli smo tu temu prošle godine, ne očekujem sad naravno da neko pamti godinu, ali pošto su stripađi pa imaju serijski mozak, pa možda pričali smo prošle godine o budućnosti izdavaštva stripa uopšte i načeli smo neke razne zanimljive teme. Sigurno sam bio pozitivan u tim razlišnjima. Uopšte nisi bio pozitivan, pominjali smo razne trendove, jedan od tih trendova dobro je rekao online prodaje. To pretpostavljam da je skočilo... Ne, to je skočilo svim izdavačima od kako je pandemija izbila. A da li je, sad kad je pandemija prošla, ili šta već, ne znam, otko znam kako... Očekio sam da će reći pandemija. Znači, sad, kad je pandemija prošla, da li se može reći da je online prodaja postala, kako se to kaže, standardni deo ili onako značajan deo prodaje uopšte kod vas? Da, u suštini nama je online prodaja bila razvijena i pre pandemije, tako da beležimo i mi rast, ali ne drastičan, ali ono što je najbitnije... Da li je ostao taj... Najbitnije je da ne beležimo pad na kioscima, što je naše glavno bojno polje, tako da tu uprkos, da kažemo, kritičnoj godini ekonomski za sve, i uprkos poskupljenju maloprodajne cene stripova koja je prouzrokovana poskupljenjem svega živoga, ali prije svega poskupljenjem papira. Uprkos svemu tome, prodaja nije opala uopšte, šta više u nekim segmentima je malo iskočila. Tako da, na određenim izdanjima. Pojenta cele priče je da se nadovežem, a nastavićem i sledeće godine, da sad tvoj, što kaže naš narod... Ko živ ko mrtav. Ko živ ko mrtav, ne, doćeš naravno i sledeće godine. Ali mislim, možda ti ne budeš. Da, možda i mrtav, to je vjerovatnije. Onaj tvoj doom and gloom od prošle godine ipak nije se ostvario... Pa podsjeti me šta sam govorio, ja uglavnom imam tužne predviđanje za... Pa dobro, jeste, da budućnost nije svetla. I da je pitanje, pa, pitanje šta će se desiti uopšte i sa stripovima i sa izdavačem i to sve... Da, za 10 godina, recimo, ja ne vidim mogućnost da ovaj strip opstane na kioscima kod nas u zemlji. Ali daleko je 10 godina. Da. A elektronske izdanje to neće nikada zaživjeti u Srbiji? To neće u Srbiji nikada zaživjeti, dok god je piraterija jača od legalnog izdavaštva, to će biti tako očigledno za uvijek. Da, nažalost. I ovo sad nisam uopšte... Ali, pazi, ja sam to čini mi se jedno mi rekao, piraterija je nešto protiv čega jednostavno ne možeš da se boriš, odnosno možeš da se boriš jedinim legitimnim sredstvima kojima možeš da se suprotstaviš tome je kvalitet tvojih izdanja, tako da... Ljudi procene kad vide ovo izdanje i kad ga uzme u ruku kad izvineš. Što da izvineš, to je sve si ružno rekao. Da shvate da kvalitet štampe, poveza, dizajna, prevoda,
generalnog utiska kad držiš u rukama takvo izdanje, da je prosto neprocenjivo bolje u odnosu na neki užasan piratski skem na internetu ili poštampano digitalno izdanje stripa koji je preveden s pomoć, ne znam, Google Translate ili tako nešto. Niske rezolucije, bla, bla, bla. Tako da, kvalitet je jedini način da se borimo protiv toga. Pa, i kvalitet je, kako da kažem, postoji taj moment, na primjer, za koji ono ljudi koji su emigrirali na vreme, mi su zajedno i ostali ovdje to, ja, ovaj, nema veze. Što su pričali, na primjer, Kanada, Australija, jednostavno, ako imaš određenu količinu novca, želiš da daš, ljudi su to zaslužili umetnicima. I sad kako su došli kod nas ovi streaming servisi, svi živi, ja sam zaboravio manje više na torrente uopšte. I knjige uredno kupujem za Kindle, na Amazonu ili gde već sve. Ali stripove jednostavno, pošto čitam elektronski na tabletu, ne mogu da nađem i, a rado bih, platio bih, mislim, ono, samo jednostavno što nemam više mesta da fizički za bilo kakav papir, moram da čitam na tabletu negde da kupim stripove, zato mislim, ali razumem, nije ovo nikakva kritika, nego kaže, postoji taj moment, vrlo rado bih dao pare za elektronsko izdanje, ali znam da postoje ljudi koji ne bi. Suština je da stripove u Srbiji u najvećem broju čitaju i skupljuju kolekcionari, koji žele da imaju papirni primjerak i žele da imaju primjerak tog stripa na svojoj polici, tako da to je... Uvijek se upoređuje sadašnja strip scena sa scenom, kolekcionarskom scenom skupljača ploča. Da. To je prosto jednostavno postalo fetiš da imaš kolekcionarski primjerak u svojim rukama i da možeš da pustiš ploču ili počitaš strip. Tako da, ono što je nekada bilo, se štampalo u stotinama hiljada primjeraka, danas se štampa u stotinama ili eventualno hiljadama, ako je reč o kiosk izdanju. Ali, to se te pitam, koliko su kiosk izdanja kolekcionarska izdanja? Svako izdanje je kolekcionarsko. Svako izdanje, da. Jesu. Toliko su tiraži da je svako izdanje kolekcionarsko. Pošto kao kolekcionar, valjda više želi da ima neko tvrdo... Pa zavisi, postoje kolekcionari mekokoričenih izdanja. Nisu svi kolekcionari tvrdokoričeni. I postoje kolekcionari, da kažem uslovno rečeno, jeftinih, mada stripovi odavno više nisu jeftini na kioscima. Zato što jednostavno, evo, koliko je kolekcionara, samo recimo zlatne serije. Ljudi koji skupaju samo zlatnu seriju jer žele da imaju komplet, deo njih nas verovatno najviše mrzi zbog ovih alternativnih korica jer se osjećaju prinuđenima da kupe sve korice zato što žele da imaju kompletnu kolekciju zlatne serije. Tako da, kolekcionari jeftinih kiosk izdanja su isto legitimni kolekcionari. A jeste, dok sam čitao fizički stripove, bilo je par nekih edicija, nekoliko tih ono stripova koji sam želeo da kompletiram, to sam sve kupio na trafici, meni fali, na primjer, 6 brojeva nekako što je izašlo u 30 brojeva i onda ideš i juriš, znaš, mislim, nemaš, važno je samo da imaš sve. Kak se to vremena, ako skupio sam i ploče, ploče već 16 godina. Običao si meni, ako ti se nešto desi, da će mi dati svoju kolekciju. Ne, ja sam ti rekao da će ti dati svoju kolekciju, samo da dođeš da je uzmiš i da je slušaš. Znači, ja sam poželjao da se nešto desi. Ne, ništa ne treba da se desi. Moje kolekcije dođeš i podneseš ih, samo neće niko. Da. Bilo je to nekoliko ljudi kojima verujem da bi slušali ploče, ali neće niko da uzme, to su foliranti uglavnom. Tako ne, da, se vidimo. Da, najbolje, pazi, nećemo se vidjeti, osim da se kladimo što ćeš da se nećemo vidjeti, da neće više nikad to pomenuti, no, nije bitno. Niti doći u kolekciju. Da, da. Ima mesta. Ovo moj drugi put za mjesec dana da dođe. Čovječe, pazi, da. I to obi put na stripske tribine. No, nije bitno. Muke su i problemi su u strip izdavača, to znamo. Ja sam teo samo dam neku pozitivnu notu. Da... Nisam ja teo o tome da pričam, u smislu ja da ti ne stavim kao žive. Ne. Prosto, posao je takav. Pa svaki je to, svaki izdavač, pa i najveći stripov u zemlji, prolazi kroz ove tantalove muke. Misliš ovo sa nestašicom papira ili? Pa sve, nestašica papira, stalno poskupljenja, distribucija, obezbeđivanje prevoda, štampa, sve živo. Ne, ovo sa poskupljenjem je glavni problem s kojim se suočavamo svi u zadnjih godinu i po dana. I očigledno neće prestati to da se dešava. Evo, opet skaču cene. Da, i nekad isto, mislim, ne kaže da većina ljudima ne možeš da objasniš da se ne diže cena zato što ti hoćeš da se digne cena, zato što ti je to lepo i da to nije lično. Sigurno ljudi na internetu tvrde da je upravo. Dobro, ljudi na internetu su vašta, da. I on, neko mi se poskupili sa cena, znam da je to onaj Dušan radio meni da napakosti to. Dobar deo ljudi tako razmišlja. Da. Ali dobro, Dylan Dog 999, tako. Ko držim u ruci, pa piši 99 ovako, vidiš.
5-3 godine isto kad smo se ovdje našli, držao sam italijansko izdanje ovog stripa. Donosi... Na malo formatu. Pa, da. Ove, i najavljeni najavio je Marko Šelić i najavio ove, Marcello, odnosno ne znam kako se sad zove, kao urednik. Ne znam kako se sad zove. Da, kao urednik, ne znam kako se, kako je podeljena taj. Ove, najavio je ono reset, da su ljudi bili umorni od Dilana i da nisu znali više šta se dešava i da je počeo ove, nova era, ili kako ste vi to nazvali. Sad su ljudi umorni od reseta i jedva čekaju da se vrate na, na stare Monster of the Week epizode. Mislim, baš su takvi komentari na internetu. Umeđu vremenu smo znači objavili... Treba ti pošteno neku terapiju za te komentari. Pa i ok. Umeđu vremenu smo objavili tu epizodu, vidiš, u, u dva formata. Trenutno na kioscima ovaj broj. Iduće nedelje baš tiže nastavak, a u dve knjige kolekcionarske smo objavili tih šest epizoda koji čine jednu celinu i koje su, eto sad po mom skromnom mišljenju, neće sigurno svi složiti s tim, ali nešto najbolje što smo imali u Dilanu u zadnjih 100 godina. Sve znam da će se Draško složiti sa mnom, zato što smo juče pričali o tome. Da, a i Dilan ne izlazi 100 godina, tako izlazi 36 godina, ali dobro. Tako da, ovaj, ali ono što smo pričali, eto pre te godine, umeđu vremenu je izašao u Italiji i tad je tek počelo. Odnosno čak je bilo najavljivano, mi smo tad objavili 400. broj, ovo su epizode 401 do 406 po originalnoj numeraciji. I prvo smo ih objavili u ovom, da kažemo, deluxe kolekcionarskom tretmanu. A sad kreće konačno ovaj, i na kioscima ta era i to je moći čitaoci da, da uporede kako izgleda jedan strip gde dominira pre svega Corrado Roy, kako izgleda u ovom standardnom Kiosk formatu, a onda kako izgleda na velikom formatu, na kvalitetnijem papiru i naravno po mnogo većoj ceni. Kolika je cena ovog izdanja, kolekcionarskog? Sad ću ti kažem, čekaj. Moram da vidim s popustom. Ja sam mislio da znam sve to na pamet. Pa ne. Čekaj, idemo na trafik i sad. Ali, ne znam, prođe. Prihvatam, čekaj, nastavi. Šta se to prihvati, Dušana? Kuki se neke. 3200 je s popustom. Ali tokom oktobra je važilo još dodatnih 10% na to. Da, znači 2000. Pa dobro, vrlo fair cena. Ali mislim, kada kažeš... Pa, mislim... Kada neko čuje 3000, ko je zvizmo neko, mislim... Stvar je tome što smo mi navikli čitaoce, kada je reč o kolekcionarskim izdanjima, na, na niže cene. Sjetimo se da, da je čuveno izdanje Majke i očevi koštalo s popustom, čini mi se, 2300-400 strana u boji. Što je možda jedan od razloga zašto je tako brzo raspadalo. Međutim, prošlo je 5 godina među vremenu i cene su otišle dođevala. Tako da ovo je prosto jedina realna cena koju smo mogli da ovaj... I Majke i očevi su skuplji sad. Da, pa dobro. I bili bi sad mnogo skuplji kad bismo ih ponovo štampili, kao što onih 10 ljudi traže. Približi malo. Samo malo. Se nadam da će manje ljudi da čuju šta pričam, da bi me manje pljuvali posle. Ne boj se, tu sam ja sad. Ovi, kad su samo... da. Nećeš me braniti posle ljudi sa internetom. Pa ne, nećeš te braniti, nego... Nećeš me ni ovde braniti. Čunit će se od mene, a, ovi, a šta je ovo izdanje? Pa i o tome smo pričali pre 3 godine, kada smo objavili prvi album edicije Priči iz nekog drugog sutra. Trenutno smo, eto, najnoviji objavljeni broj je 4. u štampi je 5. u stvari i 5. i 6. su već u štampi, očekujemo da oba izađu do kraja godine i to je kraj te miniserije. Reč je o povratničkoj, još jednoj povratničkoj ovaj, epopeji Tiziana Sklavija, odnosno umjesto da se vrati na redovan serijal, odlučili su da naprave posebnu ediciju, gde će on kroz razne neke minijature raditi ono što u čemu je najbolji, pričati priče. Kako je publika to prihvatila? Vrlo dobro. Prvi album nam je odavno rasprodat, što ima veze i s tim što, je, što ga je crtao Gigi Cavenago, autor trenutni naslovnih strana redovne edicije Dylan Dog. Međutim, u Italiji je već došao do smene. Braća Čestaro su ga nasledila, ali mi ćemo ih vidjeti tek za 2 godine, čini mi se. Dobro, ove, vidim Napoleona. Šta se s tim dešava? Koliko često izgovaraš tu rečenicu? Pa, možda prvi put u životu sam da. Znači nisi ispratio ovih 10 brojeva na kioscima koji su objavljeni? Nisam ispratio, da. Da. Kako što rekao, kiosk je slabo. Dobro. Pa, tih 10 brojeva smo objavili i pošto prosto je prodaja bila toliko slaba da nismo mogli više da opstanemo na kioscima s tom edicijom, odlučili smo da
nastavimo i dalje, pošto je serijal ograničen, nema mnogo, ne ide beskonačno i ograničen je brojem epizoda koji ima. Odlučili smo da nastavimo dalje u kolekcionarskim knjigama od po 4 epizode, doduše napravili smo malu pauzu između poslednje, odnosno 10. i 11. epizode, ali evo... Koliko je trebala ta pauza? Pa nekoliko godina. Ali otprilike toliko je trebalo da prođe da bi se prodao još koji primerak iz Remitende ovih Kios izdanja. Kad se nastavilo? Pre mesec dana. Dobro. Sad ti mene grudiš da ne znam što, nešto što se nastavilo pre mesec dana. Da, ali ima već skoro 5 godina kako ga ne objavljujemo na Kiosima. Pa zato pitam i zato mi sad novo što ga vidim ovdje. Se sjećam da smo pričali kako si, i ti si znadio što se meni svidio jako Napoleon. Ali si mi preporučio da se ne vezuje mnogo jer slabo ide i neće toga biti. Bio sam toliko mlad i ohol. Da. Pa nisi mi tad bio mlad, Boga mi. Prolaze godine, da. Eto prilike sad da se vratiš na Napoleon. Jesu ta izdanja drugačijeg formata od onih, je li to nastavak ili ne znam koji je strip? Da, pa ono je, stavili smo na 10. Ovde su 11, 12, 13, 14, 15, sa od završenja su da što ti dati reč. Isti je format u smislu dimenzija, ali nije isti format, prosto broja strana jer ovdje ima 4 epizode umjesto jedne. Zašto to pitam? Da ljudi koji... Su skupili onih 10. Koji se bune, koji se ljute na izdavače, možda se bune zato što imaju kao u jednom formatu i ovo ne smatraju da je nastavak tog formata. Ja, Vasova, nećemo da idemo u hipotezu zašto se možda neko, mislim, trošim. Pošto znam neke koji se na vas koji izdavača izuzetno buni, dobro, mogu koji tvrdi da... Vasova, sljedeći put, ako taj neko... neću da pustim čovjeka da kaže, neće on da kažem, on hoće sad da nam priča zašto se neki njegov poznanik boje nešto, pa ako se, kako ga zanima, nek dođe, nek postavi pitanje na Facebooku, nećemo sad da se bavimo tim hipotetičkim pitanjima, šta bi bilo, zašto možda? A možda ako nema Facebooku? Da, pa ne znam, možda se buni zato što može na Twitteru ili Instagramu. Da, može gde hoće, mislim. Ovaj, mislim, meni sve jedno, ja neću. Pa dobro, ti sve jedno, onda, da, onda ajde da batali. Ti si došao samo da troluješ. Pa da. Nije, mislim da je na mjestu pitanja, ali dobro. Ne, pa, dobro, ja bih teo da ti govorim, ako mi Pavle dopusti. Mislim da se pre svega ljudi bune zbog toga što je serijal prestao da izlazi. Pa, da li smatraju ovo kao nastave, reprezentativni nastav ponog serijala? Evo, ja nisam vidio ni jedan, doduše ja ne čitam sve komentare, ali nisam vidio ni jedan negativan u tom pravcu. Jer ljudi prosto shvataju da vide serijal... Ovo je bio format originalnog, ovo je format novog. Oni kad se stave na policu izgledaju ovako. Znači, i ovdje piše Napoleon, i ovdje piše Napoleon isto. Ja, ne postoji ni jedan, i ovo je malo širi. Tako da, jel razumeš? Gde smo stavili? Ovim ovog tamo ima pitanje. Batman Dylan Dog, kako to možemo da očekujemo da izađe? Pa to je pre svega pitanje za Roberta Recchionija i Gigi Cavinaga, pošto oni taj strip nisu nikad završili. Opa. Nisam li očekio, možda ono, toliko su hajpovali to DC i Bonelli, ono. Ono, Zagor i Flash, Dylan Dog i Batman, sad ovo, za Neveru i ovo, Justice League to... Ta dva su jedine izašla u Italiji, Zagor i Flash i Nathan Neveru i Justice League. Ali, ne mogu da se kupe prava, trenutno za te stripove. Pitanje je da će ikada moći. Jer postoje prosto neke edicije koje Bonelli je odlučio da ne licencira. Tako da, recimo u slučaju miniserije, stavljaju mi mozak, kako se zove, lovac na veštice, to je lov na veštice, onaj Daryl Z. Da, Daryl Z. I to je miniserijal od 6 veštica koji su izašli u Italiji, ali su Italijani rekli da to nikada neće moći da bude objavljeno van Italije. Tako da tu je neki problem sa copyrightom unutar same kuće. Pretpostavljam da je Tiziano Sclavi povukao ručnu i da ne dopušta neke stvari, a ovdje je komplikacija zbog toga što su umešani DC, Panini, prethodna italijanska izdavač kuća koja je držala prava za DC, RW ili kako se zovu, i Sergio Bonelli Editore. Znači to su već 4 umešane firme i mislim da se samo ne da da se bakću sa licencijnim izdanjima. Znači bi oni, ali ne mogu. Ne, mi bismo, ali oni ne bi. Pa ne, i oni vjerojatno bi da zarade pare, ali ne mogu da zarade pare. Pa neke pare bi zaradili, ali mislim da im se samo ne isplati da se bave time. Da je previše komplikovano.
moram da pohvalim Đoletov metod, ja ga često koristim, kad me neko pita za nešto, ja sačekam da taj neko kaže, ma da, i ponovim to, znaš, i onda ispunim ja znalac, odlično proveren metod, drago mi da vidim da ga neko drugi koristi. Pomenu si Nathana Nevera. Nathana Nevera. I kad smo već kod njega, šta ste to izdali u politikinom zabavniku, kako je do toga došlo? Pa mi smo pre svega objavili u zadnjoj seriji 40, kao jubilarnom 40. broju, prvi crossover Marty Mystery i Nathan Ever. A onda se, pošto kao što primećuješ, često kroz ovakvu seriju objavljujemo razne crossovere, odnosno, a hvala Bogu, u Bonelli ih sad ima više nego ikada. I nastavit ćemo dalje sa sledeća dva udruživanja Martija i Nathana, ali se pojavilo među vremenu i ta epizoda koja je zapravo strip album od 60 strana, koje je pre prošle godine, u stvari, objavljeno u Italiji. I povodom 40 godina Martija Misterija, koja se ove godine obeležava opet u Italiji, koja naša iduće godine, sa drugarima iz politikinog zabavnika smo došli na ideju da nekako obeležimo taj jubilej. Kod nas je Martija Misterija pošto godine 83. Da, godinu dana nakon prije. Ja se toga sećam, čoveče. Martija Misterija Džil. Pa onda Džil, Martija Misterija. Pa, jedno izdanje je prvo jedan bio, pa drugi od... Ali u prvom koju je Jill i na naslovnoj strani i sve. Dobro, ja što sećam Dilana, tad sam počeo skupljeno, on seća Martina, on se te streće. Dobro, nastavi iz nešto. Demencija još nije to. Da, gledamo s pozitivne strane. Da. I onda smo pričali znači, sa drugarima i zabavnika i hteli smo nekako da obeležimo i onda smo napravili dogovor sa njima i sa Serge Bonelli editore da ovaj strip koji ćemo mi onako u nekom trenutku objaviti u okviru nekog izdanja ili samostalno, to ćemo da vidimo, da prvo ga objavimo ovde kroz pet brojeva politikinog zabavnika. Prvi broj je sad od petka na kioscima, tako da ako neko žele da isprati priču, nije kasno da se uključi, da uhvati taj voz. I zanimljivo je, to je znači epizoda gde se susreću Marty Mysterija, Mr. No i Nathan Ever, a epizoda je, da kažemo, bavi se gorućom temom ekologije, odnosno Nathan Ever kao serijal koji se odvija u budućnosti, osvrće se na situaciju u 21. veku kada je nastala opšta katastrofa što se tiče ekologije. I pošto tom svetu budućnosti preti nova ekološka katastrofa, oni odlučuju da pogledaju nazad u prošlost i da zaustave da se tako nešto desi. Prvo odlaze naravno u Amazoniju koju u tom trenutku nema, jer u budućnosti više ne postoji, amazonska šuma. I kod koga bi otišli, nego kod Mr. Noa. Da, nekih 30 godina razlike između, 20 nešto. Da, pa. Između Mr. Noa i Marta Misterija. Putuju kroz vreme. Aha. Budući da je na srpskom, daleko i budućnosti to. Na srpskom Amazon ili Amazon? Reka je Amazon, da. Šuma je amazonska, a Amazonija je teritorija. A, dobro, vidiš, pobrkalo mi se to. Tako da to je jako zanimljivo, jedan baš moderan, niti moderno je crtan i pisan i kolorisan. U originalu je objavljen na velikom formatu, tako da mislim da je format politikinog zabavnika kao, da kažemo, pa najbitnije pop kulturne publikacije u Srbiji danas. I jeste i dalje. Pa, to je posljednji relikt jugoslovenske popularne kulture koji imamo, koji je opstao, koji je preživao sve ovo. Tako da mislim da to treba negovati instituciju koja je politički zabavnik. Jer ako izgubimo i to... Novi su nas putem politikinog zabavnika još u stripu uopšte. Tako, naravno što 90. godina kada stripa nije bilo na kioscima osim u zabavniku. Da. Jel? Pa da. Dobro, da je bilo neki incident, ali dobro, to je druga polovina. Da. Pričamo o kontinuitetu. Dušmane, reci nam, osim... Zašto me tako zoveš? Osim tog fantomskog koncerta koji se neće desiti, koji nas lažeš ovde besredno, šta pripremate za budućnost još? Šta sledi, šta je u planu? A, evo, možeš da vidiš... Pominjao si taj... U sledećem broju zlatne serije se pojavljuje Mr. Novo u epizodi Dreamland, što je peti, odnosno poslednji almanak avanture Mr. Nova, što se podudara... izađe u decembru to izdanje, ali podudara se sa svršetkom redovne edicije Mr. No, deli nas naime, još samo, to jest, u decembru ćemo objaviti pretposlednji broj Mr. Noa i onda, ja znam što mi slikaš. Da bi ti imao sačuvano. Iduće godine ćemo objaviti poslednju epizodu, to jest, reč je o... Ja, Bože.
ti sad svaki put da ja učeš kako... A mislim, nabijaš mi telefon u lice, ovo. Ne nabijam ti telefon u lice. Reč je o maratonskoj epopeji. Serge Bonelli, alias Guido Nolita, se vratio da napiše poslednju priču o Mr. Novu na 16 delova podeljenu i mi sad konačno, pošto idemo jako sporim ritmom sa redovnom edicijom Mr. Novu, konačno dolazimo do kraja te priče. Podudara se sa krajem edicije Almanah avanture koju objavljamo kroz Zlatnu seriju. I to je uvod onda u neki novi početak Mr. Nova, pošto planiramo iduće godine da nastavimo tu našu redovnu ediciju sa nekim novim epizodama koji su međuvremeno izašli u Italiji. Što se tiče drugih edicija, znači sad ovih 6 epizoda objavljujemo na kioscima u malom formatu i nastavljamo naravno dalje sa Dilano Dogom. Međuvremeno smo objavili od tebi zanimljivih eventualno izdanja Pueblo Baneta Kerca, koje smo prvobitno serializovali na kioscima pretošlog leta, a onda smo ga ove godine objavili kao integral sabrani tudokoričeni sa novom naslovnom stranom, sa nekim novim čak i ilustracijama unutar samog stripa i sa jedno 20-ak strana koje ne izgledaju isto u ovoj kiosk verziji, budući da smo objavili na tim stranama originalnu Banetovu verziju pre redakture Morena Buratinija, tako da, eto, to je isto jedno unikatno izdanje. I Morena Buratini je sad u Luka komiksu video prvi put kako izgleda. To on je napisao i pregovor za to izdanje, pogovor je napisao Vasa Pavković, ali Morena Buratini se prosto oduševio kako to izdanje izgleda i rekao da bi volio da se pojavi u Italiji. Super. Jedno tako izdanje, što je super. Sjajan kompliment, najbolji kompliment koji možete dobijeti kada vam M scenarista, M urednik Zagora kaže da bi tako ne želeo. Tako da pričali smo nešto oko toga, postoji mogućnost da im ustupimo materijal, da i oni objave šta. Super, super. Ovo bi bio si Italij nedavno, je tako? Da, tradicionalno sad već Luka Comics, prvi put isto posle 2019. godine. I oborili su sve rekorde, skoro 300.000 prodatih ulaznica. Znači, nadmašili su odavno San Diego. 300.000 čoveče, da. To su to brojke. A to su opet, kao što ja volim da kažem, to su samo oni ljudi koji su tamo s ulaznicama. Ovako, bar još toliko ljudi šeta bez ulaznica, jer su vam ulaznice neophodne samo da biste ušli u te paviljone, da biste mogli da kupite stripove. I onda se tu nekad čeka i satima na ulazak u neki od tih paviljona. Konkretno, John Romita Jr. je bio gost ove godine. Čekalo se po 7 sati da biste ušli do njega i dobili njegov autogram. Da, pa dobro, sjajno. Da li ima neka pitanja? Ajde, neko od vas ne pogleda. Ja, će biti još Zagora. Hoće, naravno. Zagora najviše radimo i Zagora je onda kog najviše objavljujemo. Pitaj ga, tako pitaj da... psiho, ajde. Aha. Psihopatsko pitanje, gdje Dampir? Evo ga. A ne, da trobroj. Aha, pa objavili smo dvije knjige ove godine. Dvije knjige, tri metra, ono sledeće. Psiho, kasno je nešto, jer su prekršili na kobićanje. Čekamo da se proda bar nešto. Ne, ja nisam banovan sa stranice, iako me ubeđuju da nisam banovan i da mi je omogućeno, sve ja stranicu ne vidim uopšte. Aha, ti si taj čovjek. Da. Ja bih mislio što te konačno vidim uživo. Pa, vidiš ga sam. Ali moram ti kažem da te mi nismo banovali. Nisam se ni ja samo banovo, što bi se samo banovali. Bavio sam se tim problemom, to je pitao sam neke ljude kako je to moguće. Stvarno si se bavio tim. Pa ne, zato što je njegov prijatelj pisao, on nam na Instagram i rekao o čemu se radi, da je on banovan. I onda sam pitao nekoga, ne jednog drugara koji se razume bolje od mene u društvenim mrežama, on je rekao, a pa naravno, ja znam bar 10 ljudi koji ga je redovno prijavljivalo za spamovanje, možda je Facebook konačno prihvatio to i Facebook je sam banovan. Ali ti si... Ne šalim se, to je bilo moguće da se samo desilo. Dobro, okej. Okay. Ne, on se smeje zato što shvata šta je uradio sa svojim životom. To. Moj ljud! Da, ne, Ali Dampir, kao što vidiš, jači ne bih kada. Ne, lepo je, ja sam zadovoljen do sad, sve kako treba. Da, nadam se i da kupuješ. Naravno. Da mi je kao u vidu sa perecama. Samo nisam kupio ove različite nastavnice jer mi se ne sviđaju. Ko s perecama? Dobro. Alo. Znaš ono kad dođe čovjek u pekaru i kaže imate vi 1000 pereca. Aha, dobro. Župa lepo. Da, pa kako teško ćete vi to prodati kad dođe ono 7. dana kad ovaj napravi 1000 pereca. Kupuje, ne bi mu dao glas da ne kupuje to. Dampir se ne radi u 1000 komada, tako da čak urade ga u stvarnost, stvarnost je gora od situacije u Vicu. Da. Dobro, lepo tebe što si bavio problema jednog fana tvoje strane. Nepravda se desila, mi nismo nikoga banovali, mi banujemo samo ljude koji psuju i vređaju. Da. Ovde nije bilo toga, tako da
Pogledaj Facebook, da li neko pitao nešto? Čekaj, da je Momak u plavoj jakni. Zanimljiva činjenica za Luku. Jedan japanski Riko Araki je bio u Luki. On je radio na jednom mangi Jojo, samo da kažem zanimljivost. Dobre, super. Da Japanci dolaze u Luku. Da, da, da. Postoji cijel jedan paviljon koji se zove Japan, tako da ovaj, koji je posjećen mangama, tako da i tu je najveća gužva. Pa dolaze Japanci. Da, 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 pa dolaze autori iz tipa. Dealer, koji treba da mu se veš. Ko? Dealer. Mislim, zato što ovako piše? Da. Ne, to je, zove me iz apoteke. Aha, pa da, dobro, pa to je to. Ovej, ja sam nešto naručio, pa da mi javi da je stigao. Šta sam naručio, da sam naručio lekove, to je ovaj... Ne, šalim se, ne. I još neko nešto, jesi završio? Tako, ne, to se kažem, japanski strip je dosta popularan i kod nas je sve popularniji, hvala Bogu. Ovaj, da, a ovaj, u Italiji je popularan još od 90. godina i pretio je jednu trenutku da bude popularniji od svega drugog u Italiji. U Americi je već popularniji. Da pravi svoju mangu. Šta sam izvinio? Kažem, Bonelli počeo da pravi svoju mangu. Eka, litar, ne znam kako se zove. Da, imaju pa neku mangu. I prestao je umeđu vremenu, ali imaju ovaj, i gomilu drugih nekih serijala koji podsjećaju, koji liče na mangu. Pa dobro, prosto oni prave i stripove koji posjećaju na superherojske. Tako da prosto prate trendove ovaj, stripova koji su popularni. Da, manga u Americi je najpopularnija. A nisam baš sigurno da je najpopularnija. Po prodaji jeste. Ono, i tu ubedljivo nešto. Su mnogo se pozdravili od Marvel, od DC, Image, svih tih stvari. Da, baš ih šiju. Odlično. Tako da, eto. Ali činjenica da ima mesta i za jedne i za druge. To što manga se dobro prodaje ne znači da prodaje stripova opada, u smislu da je to neka publika koja je odustala od američkog stripa da bi se okrenula ka mangama, možda to prosto druga publika. Pa i onda će jednog dana to sve da se ovaj, pomeša. Svi će čitati sve kao što bi trebalo bude. Pod mangom gde su to stripovi koji dolaze iz Japana ili su stripovi koji imaju taj specifičan crtež ili... Pa jedno ide s drugim. Pa neko, da li ako je strip nastao van Japana, da li on možda bude manga i da li... Velika razlika između američke i azijske mange. Ogromno. Znači to je i dalje manga? Pa jeste, ali nije isto, znaš. Subić, pričadilo Subić. Pa, održali smo jedno 5-6 tribina, ovaj, Stevan Subić i ja. Ovde nis! Da promovišemo treći dan, to je treća knjiga u edici Među vreme. Prva je bila prvi grafički roman Tiziana Sclavija, druga je bila drugi grafički roman Tiziana Sclavija, Zardo. To je ovo za šta si me prozivao. Ovej, se sjećaš? Ne, zašto? To sam ti u poruci danas pustio. To je strip koji je rađen po scenariju Tiziana Sclavija iz 92. godine. Aha, a scenariju je... A nećeš kako ste prozivao? Za onaj neki moj siže o tom izdanju, ovaj, nisam bio zadovoljen. Okej. Okay. Ovej, stvar je tome što je to treća verzija istog teksta. Postoji znači roman, kako je Tiziana Sclavija zove, odnosno to je novela u našem računanju karaktera, film i roman i film se zovu Nero, crno sa tačkom. A ispostavilo se da to bilo planirano i da bude strip serijal i napisan je scenarijo za pilot za prvu epizodu, trebalo je Kazertano da ga crta, čak postoji uputstva koje Tiziano Sclavi davao Kazertano kako treba da izgleda glavni junak i određene stvari, međutim od toga nikada nije došao i Sergio Bonelli editor je sad pre 2-3 godine odlučio, to jest našli su negde taj scenarijo u nekoj fioci i odlučili su da nacrtaju pilot i da objave, iako neće da se nastavi serijal, nego kad već imaju taj gotov scenarij od Tiziana Sclavija iz 92. kada je bio na vrhuncu stvaravačkom, odlučili su da nastavite strip, a mi smo to izdanje obogatili još i tom novelom, ovaj što je ekskluziva. U Italiji čak nije objavljeno tako, nigde na svetu nije objavljeno tako, zato što je Tiziano Sclavi zabranio objavljivanje svojih proznih dela. Što? To bi mora njega pitaš. Mi smo uspeli nekako preko Roberta Recchionija da izboksujemo ovaj dozvolu da se to objavi. I onda smo još dopunili to izdanje sjajnim esejom doktora Dejana Ugljanovića, tvojeg dragog prijatelja. Da, svačijeg dragog prijatelja. Pa moj jeste, u svakom slučaju. Tako da, to je još jedno izdanje koje ovaj, svakako preporučujem tebi, ali ti pošto ne kupuješ izdanje, nego čekaš da se pojave u digitalnom formatu, vjerovatno neće nikad pročitati. Najgore od svega mi to. Ovaj, ne pojavljaju se u digitalnom formatu i onda nemam ništa, ne znam, ne pročitam, mislim, ostanem uskraćen, tako da... A umeđu vremenu smo objavili i Dario Argento, odnosno strip koji smo pre toga objavili kao Kirst izdanje Duboko crnilo,
ali sada na velikom formatu, opet u ovom deluxe tretmanu na kvalitetnom papiru, tvrdim koricama i sa dodacima. Natres ćeš mi da odim do knjižare trafike da kupujem stripove na papiru. A ovaj Dargento u svakom slučaju nešto što bi morao da pročitaš i ovaj Zargo, to je nešto što je rađeno za ljude kao što si ti. Da. Sa stare fanove Dilana Doga. Da, ja si misli da misliš na ljude kao što sam ja seksi pilni šarmantne, to. Ove, da li ima još neko pitanje? Dušan, da li još imaš nešto što želiš da kažeš? Pa, bukvalno nisam ni 2% uspio da kažem o tome šta smo radili. Aha, nastavi, ja sam htio da te pitam jednu drugu stvar, ali dobro, ajde, nastavi ti stvar. Pa reći, šta. Da li postoji bilo kakav način, da li postoji neki prostor i da li postoji volja ili neka ideja da se kod nas organizuje neka konvencija stripska? Pa ti, kao neko ko se seća Beokona, da, legendarnog. Legendarnog, prošlo je tada 5 godina. Možda i više. Da, ako pričamo onih pravim, onih zadnjih nekoliko već bilo bez veze, izvini Žarko. Nije bilo super, bili su super, samo nisu bili baš stripski. Pa i nisu baš bili konovi, nego to je bilo ono što se radilo... Misliš ono kad si se maskirao u sudbinu? Je li to bilo u okviru Beokona? Da. Da, da. Ali ne, već ovo kad je bilo Power 20 sa Kurabana, već to ne priznajemo pravi Beokon. Što ne priznajemo? Ja samo dok je Pavle Zelić vodio i to priznam da je bilo pravo. Da. Pavle Zelić, ja potetno te zove, da. Znači, pazi, Big Pharma čoveče, to je gledaj ti koje korupcije na delu. Ove, dobro, pozdrav nas Pavle Zelić ako nas gleda. I od mene pozdrav. Ozbiljno tebe, stvarno me zanima. Pa vidiš da, pre svega, festivali koji su postojali su ili svedeni na nivo okupljanja ljudi u Lazaru Komarčiću, u smislu da dođe desetak ljudi i to je to. A pričamo o tome da postoje festivali u Nišu, 2 komada, u Kragujevcu jedan, u Beogradu postoji samo stripa koji je... Siromašan. Neću ništa kažem, ali... Ja ću da kažem. Slučaju... Imaš sad ovih trasova, bumova, svašta, nešto se dešava. Tras, odnosno bum ne postoji, a tras se ne dešava od 2019. i neće se više dešavati. A ovo što je bilo letos u Kluzu, Tandera Mandera. Pa to ne možemo nazvati stripačijskim dešavanjem. Pojete priče, da... Kako 2 dana je bio? Dobro, čekaj. Nešto je stripovski program. Ali... Nije samo. Kako nije? Pa nije samo, to bilo, to je prateći program uz druge dešavanje. A dobro, bilo je role playing, mislim, to praktično i isto je bilo 10 ljudi ovaj koji... Pojenta priča, da. Što će da kaže čak... Ali, samo ne sad da kažem, ali s druge strane imamo festival u Herceg Novom, koji je, koji je uspeo da uredi sve ono što nijedan festival u Srbiji nije uspeo, da okupi veći broj ljudi i da napravi sjajno dešavanje, gde nikog neće biti, neću budem ispred se snima. Dobro, budi pesimistik. Ne, ne. Demantovali smo ti na početku tribine tvoj, da pamtimo tvoj pesimizam i drago nam je kad možemo da bilo... Ne, sad što kažem, eto, tri momka iz Herceg Novog su napravili sjajan strip festival, vjerojatno najbolji na Balkanu. I svi treba da idemo tamo i da neko ovde pokuša da napravi nešto bar slično o tome. Trenutno nemamo ništa slično o tome, nažalost. U smislu događaja koji imaju jednog ili dva gosta inostranih autora i ukupno 10 posetilaca. Da. Nešto, čak i ta Sakurabana koju ti prozivaš, a koju je bila šampion, prozivaš ih i pljuješ. Ne, sam ja učestvao u njihovom cosplayu. Da, a učestvao u cosplayu prozivaš i pljuješ. Dobro, čak i ta Sakurabana više ne postoje, bili su ono... Behemot organizacije, samo za Isidoro, ostali šta, Deda, Jelena, to ništa, dobro. Samo Isidoro, da. Ovi, šali se malo, će kaži mi, ta Sakurabana više ne radi, imali su one najveće Bacon i Chibicon i oni, kako se zvao? Harry Potter Con. Dobro, Harry Potter, jeste, ali dobro, taj nije, ona glavna njihova. Japanizam. Japanizam, da. To više ništa od toga ne postoje, bilo bi lepo da imamo, hoću da kažem, volja, ne znam šta da kažem. Postoji sad ovaj Gamescon ili šta kako da, što se dešava. Da, to su gameri. To. Pa dobro, to treba da se spoji, prosto sve da se objedini u jedno i onda bi možda postojalo jedno dobro dešavanje. Onda tek niko neće biti sreći. Da. A već smo i pokušavali, već je bilo sa Gamesconom. Jesmo, mi smo šlepali se uz Gamescon više puta. I to nije stresno, zato što je tamo količina buke neverovatna, ono, trube sa svih strana, mi bismo da sedimo i da drvimo da pričamo ovako nešto, znaš to. Da, i gameri su gori od stripođe, to ima taj moment. Izvinjam se što sve ljudi delimo šablone, ali i mi se buberi. Da. Pa ne, i gameri bi da se igraju, znaš, i gameri bi da se igraju, ne bi da kao pričamo o stripovima. Ali ne bi ni stripođe da pričaju o stripovima, stripođe žele da isto
prisustvuju manifestaciji nekoj gde će biti nešto zanimljivo, gde će im autor potpisati da je ovo ono. Da. Ljudi koji žele da slušaju tribine o Stripovski ne postoje otprilike više. Da. U tom smislu, ajde, mislim da ne dužim, hoće kažem... Kao što, mislim, čast svima prisutnima, naravno, i znam da ima ljudi koji žele, osim dekare, ovi koji žele da slušaju priče o Stripu, ali prosto smo u manjini i prosto, evo, čak i Mafest, čuveni festival koji isto trenutno na stand-by-u, je vremenom potpuno odbacio koncept tribina, jer to nikog nije zanimalo. Ljude je zanimalo da stoje u redu po suncu, da dobiju crtež od crtača iz Italije. Ti i mislim i drugi izdavači, mislim na tebe zato što vaše izdanje najpopularnije, najprodavanije, najveće ste, imate te kontakte gde bi neki od tih autora mogli da dođe, u teoriji bi mogli da dođe, ali... Ja sad imam situaciju da mene italijanski autorici imaju i kažu, baš bi volao da dođem iduće godine, a ja moram da kažem, pa trenutno baš nemamo neke festivale koji se dešavaju. Tako da, vidjet ćemo. Znači, da preuzmemo salon stripa, a? Ja ne znam šta si čekao do sada. Ne moramo da preuzmemo salon stripa, nego možemo da rezurektujemo Beoko nekad, to stavljamo pričam, ali svi kažu, trebalo bi važi krivno i blam i ništa ne dešava, mogu više razmišljamo o tome. Ne, ali to treba, ali treba da se pristupi što me ozbiljno u smislu da se piše projekat, da se obezbede sredstva i da se napravi najbolji festival u Srbiji. Da, eto zadatak. Kao što je bio onaj kad sam ja bio PR Beoko. Da, koje to godine bilo, sećaš? 600. Svi ima dugu kosu. Ima sam dugu kosu. Da, 600. Ušao sam 7 godina. Da, nisi. Prošlo su vremena kad si bio, ali nema veze, nisu prošlo vremena. Krenuo je nalet pesimizma, ali onda je optimizam ipak uzleteo. Ne, to se, ali nećete pričati ljudima što smo mi jutros pričali, ali to... Da se shvatio kako je vreme... U krevetu. Ne, Bože gospode. Kako vreme više prolazi, moje pretnje nasiljem tebi postaju sve praznije i znamo da si bliže taj trenutak gdje više neće moći da ih sprovedem u delo, ali sad kad smo se uživo videli... To je jaz između generacije. Da, sad kad smo se videli uživo, shvatim da sam bezbedno dogod u sledeći godin od prilike. Šta si još te dokažeš, šta ste prekinuo? Pa ne, mi objavljujemo prosto 100 stripova godišnje i ovo je samo vrh ledenog brega smo dotakli. Obojni program nismo spomenuli, a tu je ova epizoda koju sam naravno hteo da izreklamiram. Izreklamiram, molim. Gručo drugi, gde su kratke priče posvećene isključivo Gruču, a tu nam je i prevodilac i adapter prevoda u publici i urednik određenih izdanja. Za koga se priča da ne želim da ulazim na svoje događaje? A došao publiku da gleda? Pa došao na, suštinski, jedan od svojih događaja, tako da... Iduće godine u ovo vrijeme možda bude od... Da. Mislim, na ovom... Sa žarkom. Da, na ovom... Korak po korak. Da, glavno je mjesto iza mikrofona. Da. I sa žarkom, mislim, u smislu oni žarko, ne ti ja. Aha, pa dobro, da. Ili na Beokrugu. Da bi bilo da apsolutno nemam pojma, ništa. Nastavite. Pa ne, to, mislim, ja mogu do sutra da pričam, mislim da nam isteklo vrijeme. Pošto smo slušali sve tvoje zanimljive pošalice, pa... Ne, ti si kriv za ovo sve. Pa u suštini zbog koje smo došli nismo uspeli mnogo da pričamo. Ali, to je pomenuta, nastavljamo dalje. I da, najavili smo jednu novu ediciju. Reč je o ediciji koja se vrlo originalno zove Zlatna serija specijalni broj. Po uzoru na specijalni broj stare zlatne serije, starije čitaoci možda sećaju da je ona stara dnevnikova zlatna serija imala 17 specijalnih brojeva. Nadamo se da će ova naša edicija biti dugovečnija od tih 17 brojeva. Prvi broj uskoro izlazi, neću da preciziram da ne bi se sad nešto rekao, onda ljudi posle kažu, običao se da će biti tada, pomeri se za nedelju dana ili nešto, tako da pratite naše društvene mreže i pre svega sajt www.veseličetvrtak.com da biste saznali nešto više o ovoj ediciji. Iako ima još neko pitanje, nema. A u februaru će biti 15 godina Veselog četvrtka, ja se sećam, kad ste imali 8 godina, da ste ti rekao, ne, kad ste vi Veselog četvrtak imali 8 godina, da ste ti rekao, boga mi brinam se, pitanje šta će se ovdje desiti. Sad je već skoro duplo više, pa eto želim da se nastavi tako, mi se vidimo u areni. Vidimo. Važi. Dušane, hvala što si bio, naša dekadencija. Hvala što si mi natjerao da prekinem proslavu sopstvene slave da bi došao ovde i slušao. Drago mi što više voliš i stripove i Lazara Komarčića. Od hrišćanstva. Od hrišćanstva, tako i treba.
Mislim da su ove naše tribine dostigle nivo dekadencije koji ja sam održim... Ne znam da će više u komentarima pljuvati tebe ili mene, to je sad možemo se takmičiti. Ne, naravno. Pa, ali uglavnom, do sledeće godine... Očekujem da ti sad napišeš komentar kad vidim ovog Mladenovića 7 dana. Da, 7 godina, 7 godina. Da, 7 godina nesreće. Hvala i vama što ste bili, pozivam vas i u kafanu na nastavak druženja. Ja idem na dugu slavu, ne mogu dugo da... Da, sledeće nedelje čitaonica. Na čitaonici se čita nešto, šta se čita sa čitaonici? Uglavnom nešto moderno, neki, pitam Ivanu i Žarko. Ček, sad ću pogledati. Pa, verovatno neki moderni nagrađivani trans alien. Vidio se šta ja nemam pojma šta je to, ali siguran sam da je trans alien, queer, gender, young, female, nešto. Izvini, Žarko. Sve knjige na čitaonici su super, osim u slučaju suprotno. Pa ne, ali to tvoja autobiografija, moram. Ali uglavnom su... Nije, ali stvarno, Sad su neke sestre iz Crne vode, to je neki hit. Ne, stvarno ja ne znam da li ne znam da li to sad sve da se kaže, ali kad se sastoji čitaonica za septembar i sad za decembar, pošto više niko ne šalje najave, sam piše najave, onda sam otišao da vidim šta piše, višestruko nagrađivana knjiga o alien, queer, transgender violinistkinja koja juri druge violinistkinje da ih da đavola. I ja sam rekao da pet tek moj mali. E, okej, okej, verujem. A to sam malez. Šta je? Koje? Nemam pojma. Ima kod nas na sajtu. Hvala vam. Čitajte Grega Bera ako nećete. Čitajte Grega Bera. Hvala na pozivu. Hvala što ste došli, vidimo. Hvala, vidimo se. Ćao. Ovo je za mene aplauz, nije za tebe. I prošli put kad si bio, donosi mi mnogo stripova, sad ništa nisi donao.